Svetlana 2101. Izgleda da Nemanja Šarović nije ukapirao da izmišljotine u Vučiću nisu forma uspeha. Narod nije glup. Ja bih rekao da je Vučić najveći prodavac magle u Srbiji. Možda nije to formula pravog uspeha suštinskog, ali medijska manipulacija, makar u Srbiji, definitivno jeste način dolaska na vlast. Onda kaže, vi radikali ste se pokazali sa vašim predsjednikom, bolje da je ostao u Hagu nego što se prodao za siću. Sram da vas bude sve do jednog. Vojislava Šešelja su tokom 27 godina, ajde, od kako postoji više stranačje u Srbiji, često puta mnogi optuživali, ali kao što vidite, on je ostao dosledan i praktično i politički i kako god hoćete drugo sahranio mnoge od tih koji su ga napadali. Državnica kaže, ako ništa Nemanja Šarovićem se majke naje, ne volim radikale, ali kad bodu, gađaju metu. Mislim da što se naprednjaka tiče, ali i ovih drugih, da su mi zaista penicili. Niko ih ne zna bolje od nas i politički i moralno i u svakom drugom pogledu, mislim da ne mogu da nam pariraju. Dušan kaže, onaj osjećaj kad Nemanja Šarović politički ugazi klempu Martinovića. Aleksandar Martinović je zaista moja slaba tačka, on mi najveću inspiraciju daje, uživam u duelima sa njim i nadam se da će ih biti još mnogo. Bila je velika, da kažem, enigma za mene zašto su baš njega izabrali da bude šef njihove poslaničke grupe. Da li je najpametniji, da li je najlepši, svakako jeste i to, ali mislim da je osnovni razlog bio to što ga ništa nije sramot. Letnja elegancija, Nemanja Šarović sa kravatom i kratkim rukavima u Skupštini. Možda je ukapirao da mu politika ne ide, pa lansira novu liniju. Ja zaista ne mislim da oni koji se bave politikom i da narodni poslanici treba da izgledaju poput Čede Jovanovića ili u posljednje vreme Boška Obradovića. Znate, kako je moguće da neko radi za platu od 80.000, a na sebi svaki dan stavlja i oblači drugo odelo od 150.000? Građani Srbije imaju svoje predstavnike i oni treba da ih predstavljaju u svakom mogućem smislu, pa i što se tiče načina oblačenja. A ovo sam ja rekao. Vučiću je bolje da ga savjetuje Boki 13 nego Krele. Ovde piše Krle 22, ali ja ga nazivam Krele 22, kaže, ja plačem od jutros. Gospodin Krele 22 je jedan od tih koji rado menjaju strane. On je upropastio Borisa Tadića svojim savjetima i ja se nadam da će još brže i još uspešnije da sa političke scene skloni Aleksandra Vučića. Aruena kaže, Martinović nije svestan da kad bi ga Nemanja Šarović tresnuo, resetovao bi ga na radikalska podešavanja. Naravno, ja nikada neću fizički nasrnuti na Aleksandra Martinovića. Mi smo radikali uvijek bili vitezove, niti bijemo žene, niti bijemo slabije. Prema tome, bar što se toga tiče, Aleksandar Martinović može biti miran. Onda kaže Nikola Branković, da li te interesuje gde sam? Interesuje me isto koliko i gde su Beli, Čeda, Jeremić ili Nemanja Šarović. A dobro, lepo, lepo od njega. Eto, to je to.